Na svu sreću nikakvih problema nije bilo, evo, novogodišnji praznici prošli, očekuju nas naravno Božić i još malo praznovanja, ali evo sve do sada nismo imali apsolutno nikakvih problema, odnosno jedino što su naši dežurni majstori imali to je povremene ili malobrojne intervencije u šahtama, kažem pojedinačni problemi sa možda nekom kućom, ali što se tiče grada i vodosnabdevanja i svih sela koji su u našem sistemu apsolutno nikakvih problema, svi su imali uredno vodosnabdevanje. Kažem, drago mi je da je to tako, uredno je vodosnabdevanje, ja se nadam da će to tako i ostati, ne očekujemo neke probleme. Vremenske prilike su, čini mi se, idealne, nema nekih niskih temperatura, nema problema, tako da što se tiče javnog preduzeća vodovod i kanalizacije možemo da kažemo da evo ovaj period je protekao apsolutno bez ikakvih problema. Inače, vaše dežurne službe bile su naravno mobilne. Ako je to zatrebalo, a koliko vidim nije trebalo. Naše ekipe, posebno kada su u pitanju praznici, gde imamo dva, tri dana, tih nekih neradnih dana, uvek gledamo da imamo bar dve ekipe spremne za intervenciju, ali naravno i svi oni koji su u zapošljenu vodovodu moraju da budu spremni da u roku možda 10-15 minuta budu na raspolaganju svim ovim našim ekipama. Tako da praktično što se tiče vodovoda radi se 365 dana, znači evo i sada, danas kada ste došli ovde, moraju da radi blagajne, moraju da radi ljudi na crpnim stanicama, moraju da budu dve ekipe dežurno spremne za intervenciju, a kažem i svi ostali su dužni da se po potrebi jave u slučaju eventualno većih varova. Tako da mislim da smo napravili jednu organizaciju takvu da možemo bukvalno u nekih možda desetak minuta da intervenišemo ukoliko dođe do nekih varova. I već posle Božića normalno se radi, vaši prvi planovi, kažem vremenske prilike istekli ste, su povoljne. Šta je ono što vas očekuje neposredno posle Božića? Znači, radi se i danas normalno, nema onog takozvanog spajanja praznika, ovo su radni dani, od ponedeljka ćemo naravno razmotriti i eventualno pokretanje investicija koje su u našem godišnjem planu. Najverovatnije ćemo u dogovoru sa javnim preduzećem za planiranje, odnosno bivšom direkcijom, najpre da krenemo da radimo u selu Poljska Režana, znači želimo da radimo na dva mesta praktično, jedan deo prema od centra sela prema Trnjani i opet od centra sela prema autoputu. Tu sledi asfaltiranje posle naših radova, tako da, s obzirom da je naš plan jako ambiciozan za 2018. godinu, da imamo opet preko 3 km vodovodne mreže koje želimo da zamenimo, ukoliko dugoročna prognoza bude otprilike ovakva sa možda nekih 10 stepeni temperature, verovatno ćemo krenuti da radimo alternativno.